malo fali, to devojci sreću kvari. Prijatelju. Mi nećemo imati to malo što nam fali. Nama će sreća uvek biti kako treba. Sa sledećim problemima, a i rešenjem. Dakle, ako ste kao ja, jako volite da jedete pice, girose, sladolede i tako dalje, što ja volim i evo me sad na moru, a jako se nerviram u isto vreme i ja jedem i stalno se nerviram. Ja sam potpuno katastrofa, jer sam na moru pa se opustila, a imam svadbu zakazanu 21. septembra, nisam mlada, ali zapravo sam drugarica od mlade. I uvek sam u katastrofi. Onda sam shvatila da postoji bridal body program od Ivane, trenira sa Ivanom, gde sam shvatila da kad pustim njen video, ja zapravo vidim šta ona vežba i šta ona radi, što je skroz okej, znači ništa neke kerefeke, nego ono što mi svi možemo da uradimo, znači ona vežba, mi vežbamo sa njom. I tu su i jela, zapravo, da se ne bismo mučili šta ćemo jesti, koliko ćemo jesti, nego ona ti kaže šta jedeš, kako praviš, sve ti kaže i ti to slušaš vežbanje, slušaš jelo i smršaš poprilično dosta, što je ona i sama na sebi uradila. Tako da ću ja isto to uraditi sada kad se vratim za Beograd, da bih bila kako treba. I mislim da možemo stvarno da nekako sebe i nagradimo. Meni je ovo more moja nagrada, ja sam radila, imala to nekih stvari pre mora, sad sam se opustila i sad konačno kad mogu da se opustim, odlučila sam da stvarno opustim i da budem ono skroz kako treba, ali kad se vratim da ne budem ono griža, ne znam da li imate grižu savesti. To je ona katastrofa griža savesti, gde vi ono jedete i lepo vam je, a ne možete ni da uživate, pa ste uvek na pola i uvek ste nešto i gladni i besni i ništa, zato što kao kako ću da skinem to što sam pojela. Ja sam ovo mora odlučila da jedem sve, jako lepo jedem, da izvinete, mislim, snimit ću neku pristojnu hranu, jako lepo jedem, ali sam i shvatila da želim da sebi dam oduška, da nemam grižu savesti koja me ubija, verovatno imate, vi pišite mi da li imate, i da nakon toga zapratim trenera sa Ivanom i uzem njen program, a budite među prvima koji ćete imati program, pošto ćete biti poprilično cool. Vi ćete srećni da ste jele, pile, sad ko šta voli, volim i da jedem i da pijem, znači kod mene je baš dupli problem, a opet ćete moći da trenirate normalne stvari u svom stanu, da pustite YouTube video koji mi stalno ono kao šaltamo po YouTube videu, a kao ništa ležiš. Sad mogu da pustim i da vidim da ti se mučiš, prijateljice, pa mogu onda vala i ja malo da se pomučim i da smrčam. I mogu da sutra kažem Marku, prijatelju, ješćeš to što je Ivana rekla da ćemo da jedemo, nećemo se svađati šta, nemamo ideju, imamo ideju i to jedemo i dajte da ono nagazimo i da dovedemo sebe do savršenstva. I posebno bih izdvojila tu devojku zato što je to devojka koja, ja u principu te trenere i kogod da to radi, smatram da je uvek onako po PS-u, a ona je osoba koju znam da jako voli da uživa, jako voli da bude srećna, a sa druge strane i zna da nakon toga sebi kaže sad ide period kada sam ja privržena tim treninzima ishrane i kada ću brzo da se vratim u normalu i ne mora nikada da me grize savest u životu. Tako da zapratite obavezno trenere sa Ivanom, ali ne zbog, mislim, ne morate ni da zapratite, koliko je važno da kupite program, zato što taj program će vam omogućiti da vežbate, da jedete kako treba, nema izgovora, kao kad ću da stignem da kupim, kad ne, sve stižeš. Kad dođeš kući, ti pustiš, da li je to jedan uveče, da li je to jedan ujutru, kad god želite. I pritom, to što se pravi od hrane, svakako možeš da napraviš na način na koji ti ona kaže i poprilično ti onako fino znam da idem ka tome da smršam, tako da taj period je to, a period opuštanja kao moj na moru je period opuštanja i to je onako nekako, ja se lepo osjećam.